Trenutna situacija u gradu je poprilično dobra. Dakle, sve je prohodno. I sretna je okolnost što imamo kišu i temperaturu u plusu, pa nemamo ledenu kišu kao što ima istok Srbije. Ta kiša sad stvara druge neke probleme, dakle, topi se sneg, treba otvoriti gajgere, treba napraviti te prilaze da se ta voda skloni, jer i ona normalno zna da bude prepreka u kretanju i u saobraćaju. Mi to radimo celog dana, dakle, evo još uvek. Mislim da smo već pri kraju tog posla. Očekujemo da se do sutra stanje potpuno stabilizuje i sredi, a za sutra najavljuju novi sneg, tako da mi, ako je Božić, imat ćemo pripravnost, pa ćemo videti ako je potrebno, radit ćemo normalno i sutra. Ja mislim da smo danas i juče bukvalno ušli u svaku ulicu. Jutros je bila pritužba neka za Nišku i Beogradsku. Mislim da su naši išli nekoliko puta, nisu mogli zbog parkiranih vozila. Da li su na kraju uspjeli da uđu u te ulice, da li su se uklonili ti automobili. Dakle, i juče smo rekli, jedni građani se žale, a jedni građani su toliko nekorektni da nam spreče da mi radimo. Dakle, dajte ljudi, organizujte se malo, jer je nemoguće da mi sa 40 i 50 radnika i nekoliko kamiona sredimo celi grad. Čini mi se da se nisu čistili trotoare ni ispred kuća, pa vidim i kod velikog broja radnji, dakle, nemoguće da jedan komunalac sve uradi, bez obzira koliko mi imamo veliku želju, a imamo stvarno veliku želju, ali ljudi, potrebno je da svi učestvujete u ovome, tim pre što uslovi nisu baš idealni, velika je količina snega pala, sad ova kiša, dakle, moraju svi da učestvuju u tom poslu. Mi smo sve ono što je ovde, neko je rekao da je ovde klizalište, kako pa, pročišćene su staze, dovoljno je za kretanje, mi ovaj sneg nećemo moći da uklonimo još 10 dana ako ne otopli, dakle, krajnja je neka varijanta i nužda da se dolazi kamionima pa da se tovari taj sneg, da se negde vozi, onda će ti isti ljudi reći, gledajte, oni prave troškove namerno, eto, voze kamione, troše gorivo. Dakle, moramo u datim situacijama biti najrealniji da sa što manje troškova napravimo pristojne uslove za život. Ovo je ovde vrlo pristojno, tamo je pristojno, svi trotoari i sve pešačke staze su u gradu, što se nas tiče, odrađene sve ono što je bilo po programu. Dakle, moraju se uključiti i svi oni koji imaju tu obavezu, a da ponovimo, obavezu imaju svi građani da ispred svojih kuća počiste trotoare i sve radnje da ispred svojih radnje. Ja sam zvao i tražio da komunalna inspekcija izađe i da natera ljude da to rade. Mi nastavljamo, dakle, ja malo pre kažem, igrali smo sportski rečeno osminu finala, pa četvrt finale, danas je neko polufinale, a sutra možda bude to udarno finale ako opet padne neka veća količina snega. Božić je, mnogi neće raditi, mnogi će sedeti, uživati, imati onu bogatu trpezu, što i jeste red i Božji je dan, ali će, ako tako bude, naši morati da rade.